tebe sam stišao dole, pre tebe sam stigao do wallrida i ne znam, kreten, da treba wallride idem! Ja sam otišao s druge strane na checkpoint, ne idem desno na wallride, nego idem levo na checkpoint, da suvatim za moj kurac! Izašao sam iz auta, skočio sam na auto, ripam na checkpointu, vatim se za kurac, okrenim kola, onda sam se setio da treba i... Ma čudim se ja šta stoji ono na vodu, koji kurac stoji onaj wallride na vodu. I eto ti kako si ti pobedio, kretenu. Šta sam premožio pojčare? Pa šta sam upravo, ne mogu da potrajim? Bravo, eno ga cilj gore. Eno ga cilj gore! Ti materu pičku jebem! Molim? Nemoj tako da pričam. Jao, jebem te usta da si trka, da te jebem više DNF. DNF! Pičke materine DNF! Ne veti ga na... Ne, jebem ti mamu, Stefane! Stefane, jebem ti mamu! Vrati se nazad i uđo! Stefane, mamu ti jebem! Sad ću da uspem 100%. Pa što sam pao, jebem ti majku, pičku! Ne, jebem, Stefane! Pičko! Brutala, majku ti jebem! Kako da ne vičemo, ova deca viču, nemoj da vičeš! Čutiš da si prošao? Jebem ti sunce, pao sam. Pao sam! Ja sam pao! Pao sam! Čekaj, moram da idem na most. Nema most, sad će dobiješ DNF. Trkaj, jebem ga u dupa. Što se preturaš, jebem ti mater! Evo ga. Pao! Ne seri. Izvinite za kameru. Da. Dobre! Ne bre! Ma nema šansa mu da se prođe bre, jebe mi ti majku! Arhitektu pičku! Preznojio sam se na zadnju trku! Vi! Sve ti jebem! Ne, je li ovo normalno? Prvi put sam prošao, šta je ovo? Uspio sam! Šta si uspio? Wallride ovo. Aj, pređi vodu. Prešao sam. Aaaa! Jesi pao u vodu? Šta je ovo? Sad ću da pevam. Beogradski mali pijat potopila. Pičke moje materine! Aj, molim. Jaj, mila majko, do sutra će da vozim, do sutra će da vodim i moj kurac će da prođem i moj kurac. Jeli bre? Pa 600 bombe će stavim sad na wallride. 600 bombe, neće da prođeš drugu ovu. Ni živ, ni živ. Tada. Me čuješ? Nemoj da me tatkaš, nemoj da me tatkaš, molite tata, nemoj da me tatkaš, majku li ti jebem, nemoj tatu da tatkaš više. Ljudi, ili vi vidite ovu trku? A? I onda, koga ovdje pušta? Pa ste vi bre normalni bre, šta je ovdje? Tata, me čuješ? Slušaj, znači... Neću da komentarišem više! Neću da komentarišem! Ništa me ne pitaj, tatkaš me jednako! Oče. Nema oče. Nema oče! Tata! Ha? Nećeš da veruješ. Šta si radio? Uspio sam. Uspio sam. Ljudi, to bi bilo sve za ceo moj život što se trke. Saša više trke ne igra. Mršu pičku materinu! Dobio DNF s bicikl. Jebem li ti mam? Nemoj da se guraš. Jao, će se rasprstam, sine! Sad se rasprstam! BAM!
Pa opet! Šta opet, bre? Šta? Gdje ćeš? Gdje ćeš? Šumator je. Boli me kurac! Neću ni da prođem! Prošao je, vidio. Tu sam poginuo! Jebeli vam mamu pičku Rockstarovu! Jo, dobro. Jo. Otvorio sam jebem ti kameru! Pa se ovo, ljudi. Matematika. Ja! Jebat ću ti Stepane mamu pičku, sad ću ti jebe mater! Sve mi se skrivila kamera! Jo, ali seri, brate! Glava! Vidi još parad! Nisam prošao. Sve sam se pokidao što si prošao. Nisam prošao, što me srbi Će nos. polomim sto, Zina će ga polomim. Zina, evo večeras će ga polomim. U parčiće će leti kroz prozor! Evo opet. Evo opet. Vidi. Sad će pukneš, jebo sam te usta! Sutra subota, idem kupim nov. Ti dete jebem da si sto. Ja! Mala. Vidite kakva mi ruka crvena, vidite? Lik, ladno će pomi ruku, Sad pa ja ruku neću slomim sigurno. Sto će polomim u parčiće sad. Sutra dan će ga vidjeti sa gips. Ti mater usta. Pa šta ti s to kriv? Je. Čuti da ne dođem u sobu tebe, cepa mi tvoj sto. Neće nimaš ni ti ni ja, jer radimo sa laminata. Ben. Eno jebem ti mater! Ovaj sto neće do sutra da bude ovdje. Ako ga ne polomim s ruke, će ga sečem sa testeru! Kaži da si prošao. Pika, pika. Pika, pika. Smrdljivka, stvarno si buđav, sine, ljubite tata! Šta ti ja? Ne, jebem ti tetjuku, a će te cepa. Saša će te polomim dupe, te jebem. Tata! Mršu pičku materinu. Tata! Ne javlja mi se 15 dana! I neće ti idu kola, šta je? Pa kad ti mi gličnem ti materi u pizdu da ti gličnem. Bogino sam Bože, pojem ti anđeli, krila i perje! Padni, saranim te da te saranim da si auto. Vidi ga ne! Prođi jebot otac!